pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip danas. Danas ljudi, nećemo nikakav izazov raditi, nećemo rekorde, nećemo ništa tamo. Danas ćemo da igramo igricu Akinator. Znači, ova aplikacija je kažu da sve pogađa i ja sam pokušao i pogodilo mi je, a kad sam sebe zamislio i kad sam sebe postavio, nije me pogodio, ali da vidimo sad, evo, idemo kliknut sad play, evo ovako, play, sad dok se učita, idemo let's go, ajde brže se učita, sad mi je nešto internet. Pa ništa ljudi, ja ću uključit se kad se ovo upali. Evo me ljudi, vratio sam, znači evo ga. Učitalo se pitanje. Pitanje broj 1 glasi: da li je tvoj karakter iz Indije? Ja prvo da vam kažem, zamislit ću evo najpoznatijeg balkanskog youtubera Muđu ću zamisliti, pozdrav za Muđu ako gleda. Znači evo, nije. Ajde dalje. Sad dok se ovo... Pa kliknuo sam no. Ne znam ljudi nešto. A što pa me malo na ovom drugom tabletu. Pitanje broj 2, da li je cura ili djevojka? Nije. Da li tvoj karakter old 10, 36, 35 godina? Nema. No. Da li je tvoj karakter youtuber? Jeste. Da li je s Balkana? Jeste. Da li tvoj karakter igra Minecraft? Muđa nikad nije igrao Minecraft. Ne! Kliknuo sam jest. Jeste iz Srbije. Da li tvoj karakter Spaceship Captain? Da li je od broda kapetan? Nije. Da li igra FIFA? Igrao je Muđa FIFA, igra FIFA 17. Idemo dalje. Da li tvoj karakter don't know, ne znam. Da li tvoj karakter in Star Trek Universe? Don't know, to ne znam što znači. Da li je tvoj karakter intelligent? Don't know, ne znam što ovo znači, vala. Pitanje 13. Da li tvoj karakter je young? Probably. Idemo dalje. Da li tvoj karakter ima dugu kosu? Pa Muđa ovako ima do ovdje kosu. Ovako možda do ovdje. Nema. Nema. Da li tvoj karakter connected with košarka? Da li igra basketbol? Pa Muđa je bio snimio na jedan klip košarka nešto, ali ne igra. Nije. I evo ga sad, otvara zvijezdu da vidimo da li će pogoditi. A moramo sačekat malo. Serbijan! Serbijan nam je postao. Nisam ja, sam se zajebao kad sam kliknuo da li igra Minecraft i Serbijana mi je uključilo. Nije Serbijan, nažalost, pozdrav iza njega, nije. Ajmo sad na drugog karaktera. Evo nas sad opet, znači drugo sad šta bi sad isključiti. Vrati me na početak. Braćo mila.
Ništa ljudi, hajpat ću ja dok ovo se upali. Ajde će sad, evo, vidite. Sad se evo ga. Evo ga. Uključio se. Sad ćemo zamislit. Hajde zamislimo neki YouTuber. Aj njega ćemo zamislit. Da li je tvoj karakter gamer? Yes. Da li tvoj karakter ima dugu kosu? Ne. Da li iz Hrvatske? Nije. Da li tvoj karakter igra Minecraft? A da li igra Minecraft? Malo. Aj stavit ćemo probably. Nije, ja mislim. Da li tvoj karakter nickname related on animals? Nema. Nije mu ime. Da li je iz Srbije? Nije iz Srbije. Da li je iz Balkana? Jeste. Da li iz Makedonije? Nije. Da li tvoj karakter edituje Minecraft videe? Ne. Da li tvoj karakter play Naruto Storm? Probably, no nemam pojma što ovo znači. Da li tvoj karakter, a sad ti već pranks? Pa jeste pranko jednom. Da li tvoj karakter ima auto? Ima li on auto? Probably. Da li tvoj karakter have a hammer? Don't know. Da li tvoj karakter kriptot? Ljudi, vidite gore. Ovo gore piše nešto kriptot, nema pojma što ovo znači. Da li tvoj karakter TV serije Lost? Ne. Da li tvoj karakter play movie basan video game? No. Čekajte ljudi, evo ga, naljutio se ovaj, kako se zove, Akinator. Šta ću ti ja što ne pogađam? Da li tvoj karakter live ganger? Don't know. Nemam pojma što ovo znači. Da li je iz Argentine? Nije. Da li tvoj YouTube? Jeste. Ljudi, vidite. Da li tvoj karakter into? Ne. Don't know. Black haired. Da li ima crnu kosu? Nema. A job? Ne. Da li je PewDiePie? Ne. Da li je... Aha, može. Ništa vamo, ja govorim svoju nanu, šta. Da li tvoj karakter doktor? Nije doktor. Ljudi, znate koje mi je pitanje još poslije? 25. je ovo pitanje. Da li je tvoj karakter talk? Pričao, pa priča, normalno je ovo te, pa nije. Iz engleske, da li je? Nije. Evo ga sad odluka. Vidimo da li će pogodit. Idemo, hajde. Čekajte ljudi, ovo se isključilo. Sad će ovo... I dalje ništa ne pokazuje, crna slika, nešto. Valjda do kućta. Ovo mi je malo... Ne, pa nisi mi rekao koga sam zamislio. Pogodio je! Pogodio je neki YouTuber, evo ga.
Pogodio je ljudi, neki youtuber. Evo ljudi, vidite. Jeste. Eto ljudi, znači, pogodili smo. Pogodio mi je jednog. Serbijana je bio, ali nije on bio. Ja sam zamislio muđu. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj video. I lajkajte video, šerujte i subscribeujte. I mi se vidimo u nekom sljedećem. Pozdrav!